Ma Miljane, batali me, kako da sklonim jebote kad se suše? Nemam gde da ih stavim. Nema mesta kod mene na krevetu. Evo. Ona je žekala, kako se me rekao, uroši. E! Plasteri. Čekaj, se može ova kabra? Hvala, brate. Hajde sa mnom u šest. Šta ti, brata Aleksandra? Uzmi nam jedan tanjer. Da. Ko je? A gdje si, bebonac? Šta se radi? Šta će dobiješ, šta to je? E, moj borac. Najte, sa opet će sve na tebe da se slomi. Šta ti je mene ovdje da nema, ovo bi sve otišlo u stop izdi mater. A nije sad zanimljivo odmah, mora da ga zakuvaš malo gulaš, da zamešaš, a? Joj, napravio sam sam sebi gulaš, vjeruj mi. Jesi? Uf, nije ovo jednostavno. Šta ne gura, ona kaže, meni igraš se, ja mislim si u sebi, je, da se bar ja igram i zajeba, nego ne, stvarno ja sam se zavozio. Ja mi sam rekao da si igraš. A posle toga sam te pratio. Vjerujem mi da sam se zavozio. A bolje mi je da budem s bilo kim nego s njom. Vjerujem mi. I zbog nje i zbog mene. Ne, ali... Ali baš zbog toga zato što se ne igraš. Baš zbog toga. Zlatna viljuška, ne? Hoćeš malo pojesti na ovom vrlo? Neću, ja sam sendvič napravila na Miljanu. Si još sendvič što sam dobio čas. Iznenadila me. Da. Aleks.